Pozdrav ljudi, danas vas vodim u jedan azijski restoran na poziv jednog azijskog šefa ili ti kuvara koji je radio, ima dosta godina iskustva. Radio u Japanu, u Singapuru, radio kao flying šef ili ti kuvar u avionu. Pa idemo da vidimo šta će to danas da nas spremi. Stigli smo, sad ću vam pokažem kako izgleda restoran. Evo vidite kako izgleda restoran. Ništa specijalno fancy, ali ok. A objasnit ću vam priču jednu koju mi je kuvar rekao ovdje za restoran i za gazdu. Ali to ćemo poslije, nećemo ovdje. Pošto je trenutno vrijeme posta na ulju, danas pravit će mi neki tofu, rekao sam, sa povrćem. Pa ćemo vidjeti nešto šta će napraviti. Poslije treninga malo su potrebni, naravno, proteini. Gledajte šta je spremio. Dosta povrća, tofu, pirinač i rolnice. Baš mi se sviđa. Odlično je tu bacio dosta povrća, brokolija, tofu, luk, sve onako, kako bi rekao, hrskavo, ne previše prepečeno. Bacio limunovu travu, malo sam stavio ovog ulja što je sam pravio i čovjek mi napravio prolećne rolnice. Odlične su. Vidite kako je ukrašeno, vidite, to ničega nije bilo, kaže, kad je on došao, sve on doneo ukrase iz Kine i ovo isto ničeg nije bilo, to je sve on doneo. Ovdje sam poklon od kolege, vidite, ovo je za staklo kao vitraž ili tako nešto. I ovo je kao, pošto je godina konja, ovo vam donosi sreću, pare i dosta toga. I ovo ljudi, utiske, hrana je bila odlična, možda za moj ukus malo masnija nego inače, ali hrana je bila top. Ali ima zanimljiva priča, koji nisam htio unutra da vam pričam, gdje mi on objasnio neke stvari. Prvo nisu uopšte kuvari, jedino on školovan tamo i sa iskustvom, inače bi restoran propao već davnih dana da nije on došao. I da on nema neki autoritet u restoranu, s obzirom da nije vlasnik. A naravno, znate svi, pogotovo ti azijski šefovi, da svima je samo profit u glavi, a nije baš i poslovanje. I to je ono što ga muči već 6 mjeseci, što ne može da promijeni neke stvari u restoranu. To mi je nešto poznato, pogotovo i kod naših isto vlasnika restorana koji nisu školovani i nemaju smisao za posao. I naravno misle da znaju bolje da kuvaju nego ti. Kuva odlično. Kao što sam rekao, on je radio bio u Lufthansa kao flying chef i čovjek ima iskustva. Radio je u Singapuru, Japanu, Kini. Ima, da kažemo, dosta iskustva u tome. I upravo me to postavlja da razmišljam o nekim stvarima kao što su koliko god da si školovan i dobar kuvar i da si i vrhunski ljubio ti želju za radom. Ma koliko voleo ti gastronomiju i kuvanje i sve. Ali to je gastronomija. Jednostavno ne opstaje svako u tom poslu. Moraš prvo da voliš i da prolaziš kroz razne situacije. Pa se nadamo da će doći, ali čini mi se da polako i dolazi vreme kada kuvari počinju da cene više sebe i svoj rad. I naravno da oni počnu da postavljaju uslove, a ne oni njima. Jer ovo je jedan jako težak i stresan posao. Samo oni koji rade u gastronomiji znaju koliko je to stresan i težak posao. Zato cenite sebe, svoj rad, učite, jedno lepo iskustvo, gostoprimstvo, odličan kuvar, ali natjera me da razmišljam o kakvim sve mukama prolaze kuvari širom sveta, pogotovo s naših prostora, ali nije to samo s naših, vidite da svaki kuvar ima prilike neku manje više istu priču.